Dobar dan, dobrodošli u još jednu radionicu Android programiranja u Kotlinu. Prošle nedelje smo napravili listu objava i dodali smo mogućnost da se doda nova lista. Ove nedelje ćemo napraviti mogućnost da se jedna objava iz liste obriše, kao i mogućnost da se element unutar ove liste promeni. Krenut ćemo sa brisanjem elementa iz liste, pošto je dosta jednostavnije. Otvorit ćemo fajl objava content.xml, to je fajl koji nam definiše izgled jednog ovog elementa objave. I tu ćemo dodati novo dugme. Ovaj put layout vid neće biti match parent nego wrap content, pošto ne želimo da dugme bude od ivicu divica ekrana. Stavit ćemo tekst na dugme obriši i dodat ćemo sličicu na dugme sa leve strane. Piše drawable start, pošto na Ukoliko izaberemo neki od jezika poput arapskog, oni pišu sa desna na levo, pa će ovaj start ispoštovati u zavisnosti od jezika koji smo izabrali. Da li će se ikonica nalaziti levo ili desno u odnosu na tekst. Android Drawable, to su već ugrađene u Android sličice koje možemo da koristimo i mi te koristimo IC delete, odnosno icon delete. Takođe ćemo dodati layout gravity. To označava čemu će težiti to dugme, odnosno da li će težiti levoj strani ekrana, desnoj strani ekrana ili centru ekrana. Mi ćemo ga ostaviti da teži desnoj ivici, odnosno end zbog razlike u jezicima. I dodat ćemo ID za ovo dugme, koji će biti obriši button. Zatim odlazimo u objava adapter Kotlin file. U onBid viewholder metodi koja se poziva prilikom prikazivanja jednog elementa na ekranu. Reći ćemo da na dugme koje smo dodali dugme na koje smo dodali u XML fajlu dodamo funkciju za brisanje trenutnog elementa. Aha, nisam stavio add plus ID, odnosno nisam mu zadao da je to novi ID, zato ga ovde nije pronašao. Obriše button, tačka, set on click listener. I tu ćemo staviti da iz my data set. My data set je u našem slučaju lista objava, nju smo prosledili u konstruktor objava adaptera. To je ona lista koja nam sadrži sve objave. Na tim datasetom ćemo pozvati metodu removeAt i ovaj ovde position koji smo dobili kao argument ovoj metodi. Sada, removeAt metoda nije dostupna na abstraktnom klasom list. Zašto je to tako, ne znam. Ali pošto svakako koristimo ArrayList, možemo promeniti ovde iz abstraktne metode ArrayList iz abstraktne metode list u neabstraktnu klasu ArrayList. I sada ako pokrenemo ovaj kod,
čim se iskompajlira. Dobro, dok se kompajlira, ovaj my data set koji sam rekao da smo prosledili, njega smo prosledili u klasi novi activity. Prilikom kreiranja našeg view adaptera prosledili smo ga kao argument, u tom slučaju database.listaobjava. U slučaju neke druge liste tu bi pisala, tu bi bila neka druga lista, ali je unutar ove klase zovemo myDataset. Dobro, i dalje se instalira. E, sada imamo dugme. Trenutno ne briše elemente s liste, zato što sam zaboravio da pozovem notify dataset changed. To je metoda koju je neophodno da pozovemo svaki put kada se lista promeni, kako bi RecycleView biblioteka znala da se nešto liste promenilo, da treba ponovo da nacrta sadržaj ekrana. Dobro, aplikacija je malo prepukla zato što nam je falila ova linija, a s vremena na vreme RecycleView proverava sadržaj i ukoliko ne pronađe element koji je nacrtala u listi, zna aplikacija da kreša. Sada nam ovo dugme obriši radi. Ono se nalazi ispod same objave zbog načina slaganja biblioteke linear layout. Ukoliko nam ostane vremena na kraju radionice ili ukoliko neko bude imao želju na nekoj od narednih radionica, možemo ga staviti da se nalazi u ravni naslova i teksta. A sada ćemo preći na menjanje postojećih elemenata liste. S obzirom da već imamo dodaj objavu activity koji sadrži sve što nam je potrebno i prilikom menjanja ove objave, a to je mogućnost da upišemo naslov i sadržaj objave, mi možemo da iskoristimo ovu klasu kako bi i menjali sadržaj nekog blog posta, tako da ćemo nju koristiti. To je možda više da bi pokazali mogućnosti nego što je stvarno neophodno. Dobro, za početak u novom activity-u prilikom pozivanja objava adapter treba da mu prosledimo i this objekat. Ovaj objekat ćemo koristiti da prilikom kreiranja novog activity-a iz ovog view adaptera zapravo kažemo da smo mi kreirali novi activity iz da smo ovaj novi dodaj activity kreirali iz ovog activity-a, a ne iz samog jednog ovog pojedinačnog elementa. U objavi adapter treba da dodamo private val context koji je tipa context. Stavljam tip context zato što je to nat klasa activity-a i samim tim će raditi za bilo koji postojeću verziju activity i bilo koju narednu verziju activity-a, što uključuje activity i compact activity klase. Zatim ćemo dodati holder.root. Na ceo taj jedan element ćemo staviti onClickListener. Unutar njega ćemo napraviti novi intent. Umesto, do sada smo pisali this i onda naziv activity-a koji želimo da pozovemo.
Međutim, u ovom slučaju mi želimo da kažemo da smo mi pozvali ove activity iz celog onog jednog prozora sa listom elemenata, a ne samo iz jednog elementa. I zbog toga smo prosledili onaj kontekst gore. Tako da ćemo za pozivaoca staviti kontekst. Dodat ćemo integer kao podatak sa ključem position i vrednošću position koju smo dobili pozivom ove metode, to je isto onaj position koji smo koristili prilikom remove at metode. I pozvat ćemo context.startActivity i tu ćemo proslediti naš novi intent. Da vidimo za sada šta smo uradili. Kompajlira. Instalira. Evo ga. Sada, nakon što kliknemo na neki element, otvara nam se naš activity i ovde možemo da dodajemo novu objavu. Ovaj put ona se ovde ne prikazuje jer nismo pozvali this.onDatasetChanged. Trenutno ćemo to najlakše uraditi tako što ćemo ga pozvati u onResume metodi, iako sam pričao na prošlom predavanju zbog čega ovo nije najefikasniji način za pozivanje ove metode. Odnosno, sada svaki put kad se vratimo u ovaj activity, naša lista će biti ponovo nacrtana umjesto da se koristi ona koja je već postojala. Međutim, pošto ovo nisu veliki podaci, odnosno imamo samo malo teksta, ovo i nije toliko veliki problem, ali treba paziti o tome ukoliko se radi s nekim većim i zahtevnim podacima. Dobro, i sad bi mi mogli ovde da napravimo novu objavu. Međutim, mi ne želimo da napravimo novu objavu, mi želimo da promenimo postojeću i zbog toga smo u ovom intentu prosledili position. Otići ćemo u klasu dodaj objavu i u onCreate metodi ćemo videti da li smo dobili onaj position parametar. Njega ćemo dobiti samo ukoliko smo kliknuli na element, a ne ukoliko smo, kao na prošlom predavanju, dolazili na njega klikom na ovo rozo dugme u donjem desnom uglu. Reći ćemo this.intent, odnosno intent koji je dobijen prilikom kreiranja ovog activity-a, get integer extra sa imenom position i sa nekom defaultnom vrednošću ukoliko nije prosleđen. Stavit ću -1 pošto nam indeks je u listi do od 0 i tako ću znati da ukoliko sam dobio -1 nije prosleđena ova, nije menjanje nego je kreiranje nove. Kako bih znao da li je kreiranje nove ili nije, napravit ću promenjivu koja će mi to čuvati iz da li kreiramo novu objavu.
I ona će podrazumevano da bude da. I imat ćemo indeks objave koju menimo. I ona će u početku da bude minus 1. Međutim, nije bitno koja je vrednost u početku, možemo i da je stavimo bez vrednosti. U stvari ne možemo, pošto primitivni tipovi podataka ne mogu biti null, mora da ima početnu vrednost. This.index objave koju menjamo. Val koristimo kod konstantnih tipova podataka, dok var koristimo ukoliko želimo da menjamo podatak na koji promenljivo pokazuje. Sada, ukoliko je indeks objave koju menjamo različit, odnosno veći od minus 1, onda će, da li kreiramo novu objavu, biti false. U redu, u funkciji dodaj objavu, ona se poziva prilikom klika na dugme na kom piše dodaj objavu, odnosno to je ovo ovde dugme dodaj objavu. I dosadašnji način kreiranja objave koristimo samo ukoliko kreiramo novu objavu. Znači, ako kreiramo novu objavu, želimo da uradimo ovo. U protivnom, želimo da u našoj emuliranoj bazi kod liste objava pod indeksom indeks objave koju menjamo naslov promenimo na naslov i isto tako sadržaj da promenimo na sadržaj i nakon toga isto želimo da se završi ovaj activity. U redu, i dalje se instalira. U redu, sad na primjer ukoliko želimo da promenimo prvu objavu s naslovom 1, kliknemo na nju, upišemo novi sadržaj objave i kada odemo na dodaj objavu, ta prva objava će biti promenjena. Međutim, problem je što nam sada, iako mi menjamo postojeću objavu, nam i dalje na dugmetu piše tekst dodaj objavu. Ukoliko odemo u objava content XML, ne objava content XML, activity dodaj objavu XML, tu imamo da je zadan tekst dodaj objavu. Međutim, ako ovde promenimo tekst, onda nam neće raditi, odnosno pisat će promeni objavu i prilikom dodavanja nove objave. Zato ćemo mu mi sada dati ID, dodaj objavu button, i u dodaj objavu activity u onCreate metodi ukoliko kreiramo novu objavu
Želimo da dugme dodaje objavu button. Ima tekst. Promeni objavu. Dobro, možda dodaje objavu button nije najbolje ime. Odnosno ID za ovo dugme, ali mislim da razumete šta radi. I dalje ga instalira. Dobro, sada ukoliko odemo na dodaj objavu, piše nam tekst promeni objavu. Ovdje nam piše tekst dodaj objavu. Dobro, zamenio sam ova dva uslova. Ukoliko je indeks objave koju menjamo veći od minus 1, onda kreiramo novu objavu. U protivnom menjamo postojeću. U redu, samo da se instalira nova verzija. Dobro, ukoliko odemo na samo sekund. Ukoliko je indeks objave veći od minus 1, onda moramo menjati postojeću objavu. Znači, ukoliko je indeks veći od minus 1, dobili smo objavu koju menjamo, znači ne kreiramo novu objavu. I u tom slučaju želimo, ukoliko menjamo, da na dugme stavimo tekst, promeni objavu. A ukoliko kreiramo novu objavu, želimo da nam ostane tekst dodaj objavu. Sad se izvinjavam malo zbog ovih problema u if-else petlji. Dobro, ukoliko odemo na dodaj objavu, piše tekst dodaj objavu. Ukoliko odlučimo da kliknemo na jednu objavu, piše tekst promeni objavu. Međutim, mi sad ne vidimo trenutni tekst objave i moramo da napišemo i novi naslov i novi tekst objave. Zbog toga ćemo, ukoliko kreiramo novu objavu, ukoliko mijenjamo postojeću objavu, unaprijed staviti edit, ovaj input polja, ćemo unaprijed postaviti njihove vrednosti sa tekstom. I one će biti jednake postojećoj objavi, indeks objave koju menjamo, tačka naslov. Odnosno, uzet ćemo naslov objave koju želimo da promenimo
i stavit ćemo taj tekst kao početni tekst za ovo polje. Ne mogu da kažem tačka tekst, morat ću reći sad tačka set tekst. Tu je, ne znam zašto kod edit teksta ne mogu da kažem tačka tekst, zašto zahteva editable tip podatka, a ne string tip podatka. A isto to ću da uradim i za sadržaj. Čekam da se instalira aplikacija. Dobro, sada ukoliko odemo na dodaj novu objavu, ništa nismo promijenili i dalje možemo najnormalnije da dodamo novu objavu u listu. A ukoliko kliknemo na već postojeću objavu, tekst nam je unaprijed popunjen sa sadržajem ovih sa sadržajem postojeće objave i možemo samo da promenimo deo koji nam odgovara. Sada, zašto smo koristili već postojeći activity, a nismo pravili novi? Konkretno u ovom activity-u imamo proveru ukoliko je naslov ili sadržaj objave prazan, da dobijemo obaveštenje da nismo uneli sva potrebna polja. To nije komplikovano uraditi, kao što smo videli na prethodnim predavanjima, ali su isto tako mogli da budu i dosta komplikovanije provere, koje onda nema potrebe dva puta da pišemo kod, nego koristimo isti activity za ove dve dosta slične radnje. Dobro, da li ima nekih pitanja? Da li treba preko nečega ponovo da pređem? U redu, onda je to. Završavamo i ovu radionicu sa programiranja, Android programiranja u Kotlinu i ovim završavamo temu rada sa listom kao glavnom temom. U daljim radionicama, ukoliko imamo neku listu, ćemo podrazumevati da nema potrebe da objašnjavamo pojedinačnosti rada sa ovom bibliotekom. Hvala vam što ste gledali, vidimo se sljedeće nedelje. E hej, jel me sluša neko? Ja te slušam. Slušamo. Aj, sad je Krle zaustavio snimanje, ali ima neko pitanje? Ne, okej, sve je jasno. Tih. Hoće biti na YouTube-u ponovo da se pregleda? Tvrdi Krle da hoće. Dobro. Dušane, izvini, kasno sam se setio za komentarisanje šta tačno radim, ali ću iskomentarisati razlike pa će biti na Gitu komentari, samo u snimku neće biti. Jasno, okej, nema veze. Vidi, sad je bilo mi dosta jasnije nego prošli put, moguće da sam ja prošli put jednostavno bio na rezervi, super sam uspeo da ispratim ovo sve, naravno i dalje ostaje one rupe sa OOP-om što ja ne znam, ali okej, mislim, mnogo lakše sam pratio sada nego prethodno. Tako da, super stvarno. Ja ću na osnovu ovoga svega što si predavao da počnem jedan repozitorijum, čisto da se zezam malo na ovu temu. Aha. E, onda ajde, ako nema pitanja,
Rekao sam na početku radionica, ako ostane vremena, da ću pokazati kako ono dugme malo lepše da stavimo na ekran. Pa, kontam da će biti korisnije nego da pričamo sad u prazno, ako niko nema nijedno pitanje. Može. Može, može, naravno. Dobro, onda u ovom objava content fajlu. To je već jedan linear layout i mi ćemo ga podelit ćemo ga još u dva linear layouta. U prvom će da bude ova dva text view-a, jedan ispod drugog. Orientation vertical. Sorry, samo mi taj jedan linear layout još potreban. Ovaj linear layout koji imamo ću staviti na horizontal. I sad je već to dugme malo lepše, tu je sa desne strane. I sada možemo kod linear layouta podeliti ga na delove. To se zove weight sum i to predstavlja koliko će tih delova biti. Recimo stavit ćemo da ih ima 10. I za prvi ovaj linear layout ćemo reći da on zauzima 9 od onih 10. Sorry, nećemo, gledamo ovdje ovaj desno, deluje mi da je 9 od 10 malo. Recimo sad ćemo 15, ovdje recimo 13. Dobro, i onda će ovo dugme da ima 15 minus 13, bit će širina 2. I onda mu vid ne bi trebali zadavati, ali nema veze, ostavit ćemo ga na wrap content. I sada se to dugme nalazi u ovoj ravni i sad kao što smo ga do sada stavljali da bude na kraj, možemo staviti da bude centrirano vertikalno. I odnosno sad koliko god da nam je dugačak ovaj text view, to dugme će uvijek biti u sredini. Ili smo mogli ovdje promijeniti da mu visina bude match parent, pa će to dugme uvijek biti od ivice do ivice u gornjem dijelu. I sad kad ga pokrenem, sad će ovo malo lepše izgledati. A, instalira ga. Sad malo lepše izgleda. I ukoliko dovoljno povećamo tekst objave. I jao. Dobro, trebao sam malo više mjesta da ostavim za dugme, nije trebalo baš 2/15 ekrana, ali to je suština tog slaganja. Od constraint out ovo može mnogo bolje da se uradi, ali mi je sad on jako komplikovan da ulazimo u njega. To možemo na jednoj posebnoj radionici, po mogućstvu kad
ponovo krenemo u Tildu, a ne online. Pa samo stavi na 3.15. Ne, mislim, sa njim koordinator layoutom ne moram da brojim ove... Nek bude... Ne moram da brojim 15, nek bude 4. Ne, nek bude 5. Nek bude trećina za dugme. I ju, po ovom ovde preview to deluje malo preveliko, ali nema veze. Vidjet ćemo kako je kad se pokrene. Dobro, onda kad budem radio git push, hoćete s ovim dugmetom što stoji tako sa strane ili što stoji tamo ispod u desnom uglu? Odnosno s onim 3D ili s ovim novim? Sa novim mislim da je bolje. Važe. Da, moramo prići constraint layout. Na jednom ovom. Sa starim. Sa starim. Samo da ne bude zabune, znam, mislim, to su ono standardne stvari, kao i onoj petlji if else, kad se čovjek zbuni u stvari. Pa da. Ali nema veze. Ne, mislim, ostavi staro, pa ćemo nekad jednom raditi onda ovo ulepšavanje, pa ćemo tad sve onda možda. Može, a onda, ovo brišem, ovo odvlačim, ovo brišem, ovo brišem, i treba da stoji da je vertikal, dugme više nema, layout weight, i gravity mu je end. Dobro, onda, je li ima pitanja, posljednji put pitam? Dobro, pre nego što krenemo evaluaciju, za sljedeću ovu radionicu nudim da pređemo preko nečega što smo do sada radili, ali da mi vi spremite pitanja, ili sada da mi kažete šta da spremim, ili da krenemo rad sa povezivanjem na internet, odnosno na povezivanje sa Rajkovim backendom. Pošto težimo da se na kraju ovo poveže sa Freenet backendom i da imamo jedan celokupan backend, backend, frontend i Android aplikaciju. Pa ko prati sve tri radionice da ima kompletno, ko ne prati, ipak blog pokriva najveći deo stvari koje ovdje možemo da uvedemo. E sad, pošto nisam sve pregledala, da li smo prešli ceo onaj kratko? Šta li smo prešli ceo? Create, read, update, delete. Pa evo, sad smo prešli delete i modify, uradili smo create i read je ono po defaultu, to je prvo što smo uradili. Pa dobro, onda možemo malo ne preći na taj povezivanje s internetom ako smo ovo prešli. Ne znam šta još tu ima različito. Pa ne znam, mislio sam samo ako ima neko, baš neko obimnije pitanje do pre nego što pređemo na novu oblast da završimo ovo. Možda malo da ga sredimo da stvarno liči na estetski. Pa da, estetski, ne znam kako je funkcionalno, nisam ga isprobala sad poslednje, a da onako što kaže malo da bude podmazano da leti pre nego što pređemo i da nam svima bude jasno sve. Da bi nam ono bio logično sljedeći korak. Aha, dobro. Tu mi je malo problematično online jer onda ne vidim šta je kome koliko jasno. A Dušan je jedini koji je iskoristio privilegiju da upali mikrofon i da pita usred predavanja.
Dobro, nije danas, ali inače. Što mi mnogo znači u razumevanju gde žurim, gde nažurim, šta treba pojasniti. I pa onda... Dobro, ajde onda za sljedeći put Ivana je predložila da malo estetski ovo sredimo. Dušane krle. Što se mene tiče, ok, i baš možda ovo što si hteo sad, ovo sređivanje line-upa, dugmeta i ostalih stvari. I to je to, slažem se s Ivanom malo, da možda i dok se bude lepše sređivalo, da lepše izgleda, možda još bolje legne i to je. Važi, krle. Dobro. Peđa? Da. Jel možeš samo da pokažeš od početka do kraja kada upališ aplikaciju, mislim ne možeš sad paliti, nego često vidim prvi ekran, drugi, što se dešava, što smo do sad imali. Aha, nije ova. Ovo je. Ovo je prvi ekran. Imamo ovdje dole desno ovo roza dugme, gdje bi trebao da stoji plusića na koverta. Ali nismo nikad promijenili. Tu imamo naslov nove objave i sadržaj nove objave. I za sad kad kliknemo imamo edit objave. Okay. I ovo dugme obrišem. Dobro, jel bi ja mogao vam onda da zadam za domaći, pošto ja i lepota smo dva različita pojma. Samo otprilike da nacrtate ili smislite kako bi vi to poslagali na ekranu i onda sljedeću radionicu da bude baš radionica, a ne predavanje. Dobro, mi možemo nešto nacrtati na papiru i da slikamo i da ti pošaljemo. Pa ne, mislim samo da ima neka ideja, pošto sam ja baš sa ovim lepim... Ma i ja sam sa tim isto katastrofa. Ali kao da dotegnemo to kad se raširi ovaj tekst što si imao problem malo pre ili tako neke stvari. Više funkcionalne nego sad lepota koje šta boje i to. Dobro, što se toga tiče, to najvjerovatnije tekst skroz oprisao, ali smijem ja ovdje da stavim komentar. Baš i ne smijem. Ja bih vjerovatno tekst skroz obrisao. I stavio bih da je providno Android color transparent i onda bih stavio samo da nije ovdje drawable start nego drawable end, da bi bio sa desne strane i možda bi našao malo lepšu ikonicu. I ta edit može malo da se centrira ili nešto, da je sad na toj strani imamo samo jednu stvar. Ne znam da li što imamo naslov, sad se odnesćemo. Ovdje u dodaj objavu. Piše ti ili da je nije baš da pokušao. Jel to ima bazu sada? Nema, emuliramo, pošto ćemo svakako skidati sa ovog interneta. Odnosno znači nećemo je ni koristiti, nećemo neku lokalnu bazu. Pa dodat ćemo bazu, čisto vežbe radi, ali nije mnogo primjenjiva. Mislim, ako to, na primjer, planiraš da radimo, onda možemo i to sljedeći put. Gledam šta bi mogli... Pre prelaska na internet, što bi bilo uopšte? Pa zapravo mislim da mi je možda lakše i brže onaj deo, pošto je baza iz nekog razloga, bar meni baš komplikovana ovdje. Aha. Treba da pišem klasu koja nasljeđuje klasu, a poziva drugu klasu da bi uzeo podatak iz SQL baze. Okej. Okay. Pa sam zato mislio onda... Prvo ovo, onda ćemo možda kao neki vid cache-a ili tako nešto,
čuvati u bazi, šta smo skinuli od ovog backenda. Je li ima neki cache tu nešto što? Za sad nemamo nikakav cache. A ima kao ta neka opcija u Androidu, jel? Pa dobro, verovatno ima, ali nisam na to mislio, mislio sam kao samo local nakon što settings skinemo da dodamo u bazu. Ali verovatno i da ima neka opcija cache-a. Ja znam da sam jednom više puta serializovala nešto u XML, pa sam tako čuvala. Aha. Ali to je bio više za settings, nije bilo sada tipa blog postavi neko, nema smisla, ali za neke tako lokalne podatke. Što nije toliko teško. To je sve programerski, ne treba ti nikakav connection na bazu i ništa. Da, ali malo mi je baš XML file. Pa mislim JSON nebitno. Pa da, ali kao bolje mi onda u bazu da guramo. Da, da, to je više za settings, kad znači memorišaš nešto, taj je neko izabrao negde na opciji. Dobro, ajde onda da ja ugasim ovaj screen sharing, pa evaluaciju. E, Ivana, tamo će ti prva nas